par napomena u stvari koje ideje, koji je koncept. Ovo što je rekao Zoran, Nikola i Zrenjanin i druge bolnice u Srbiji su učestvovali u edukaciji, u programu edukacije za screening kolonoskopiju koju je sprovela Evropska zajednica. Ja sam tamo sticajem srećnih okolnosti bio instruktor za tu edukaciju. U isto vreme, nakon završetka tog programa, počeo je zvanični program za screening u celoj Srbiji koji sad na razne načine se odvija. A prošle godine naše udruženje gastroenterologa malo promenilo svoju formu funkcionisanja i formirani su odbori sa ciljem da bude funkcionalnije i da dobiju priliku da rade ljudi koji zaista puno rade i znaju svoj posao, ali da se upoznaju i da razmene iskustva. I sad je formiran taj odbor za saradnju među sekcijama. Ja sam trenutno predsednik u ovom ciklusu tog odbora i ideja moja je bila da u stvari kopiramo Francuze. Mislim, jako dobro sarađujemo sa njima i vi kao grad sarađujete. Gde je u stvari jako razvijena praksa, praksa saradnje među osobama koje rade, među doktorima koji rade, gde se prave tandem sastanci. Znači da smo i evo, Zoran i Nikola su odlučili, smogli snage, zaista je napor i napraviti sastanak i doći, ovo je sve dobrovoljno, nije finansirano nikako, da bi se razmenili iskustva i da bi u stvari edukovali određenu populaciju ciljno. U ovom slučaju to su sad primarna zdravstvena zaštita. Koliko je njihova mera, koliko su oni bezbedni, kada da šalju pacijenta na screening, kada da ne šalju, to su možda zvuči banalno, ali vrlo komplikovane stvari. Ko zakasni na pregled, posledice mogu da budu veoma značajne, a problem je rešiv u nekoj određenoj fazi. Cilj je da se regionalno u stvari promešaju karte, narodski rečeno, da u stvari, eto, sad Nikola dolazi iz Renjanina ovde u Pirot, ja sam inače iz Babušnice rodio u Pirotu, ja pa sam srećen što je prvi sastanak ovde, da se razmeni iskustva koje neće biti na onom klasičnom ex katedra nivou. Taj nivo svakako ostaje i postoji i ostaje dalje za edukaciju na drugom nivou, ali ovo je sad usmereno na praksu, na praktičan nivo i na praktične probleme koji u formi razgovora mogu da se postave i da se ti kontakti uspostave i da se održavaju i dalje. Tako da ovaj prvi sastanak sa velikim zadovoljstvom, ovde doktor Ivanović već radi, on je obučen endoskopista, ovo je sa sledeći korak da pređe u sledeći nivo interventnosti, tako da praktično svi ti pacijenti mogu da budu zbrinuti ovde u Pirotu, nema potrebe da idu u bilo koji drugi centar, jer prosto sve će biti ovde obavljeno. To što je, mislim, vrlo značajno i sa ekonomske strane i sa bilo koje druge strane, evo ovako, ukratko samo. Mi ovde smo zaista našli na izvanredan prijem, ne zbog toga što ovde sedi direktor pored nas, nego možda i zbog toga što on hirurg pa razume drugačije. Gastroenterolozi su hirurgoidi, mislim, oni su između interne i hirurgije, ali naša stvar je interventna. Cilj ovih sastanaka jeste edukacija, znači to je edukacija i primarne zdravstvene zaštite, ali edukacija pacijenata kroz vaš neki izveštaj. Mi smo to doživjeli, recimo, na Bežanjskoj Kosi, mi smo učestvovali u tom programu, veće populacije, na kraju veće koncentracije pregleda, ali sad imamo masu pacijenata koji se sami dobrovoljno javljaju, su pročitali u medijima, u novinama, da treba otići na pregled, i sad to shvataju kao posetu zubaru. Toliko da mi jesmo preopterećeni, što kaže Nikola, nemamo dovoljno kadra, opreme i tako dalje, borimo s tim svakodnevno, ali interesovanje raste, ali isključivo kroz edukaciju. Znači, cilj ovih sastanaka jeste edukovati svakako lekare, do kada da čekaju, kada da šalju, ali indirektno kroz njih i kroz medije i opštu populaciju koja je značaj toga. Komplijansa je mala, i kulturološki zavisi od regiona do regiona. I cilj ovog sastanka jeste da se pomešaju regioni. Ja znam, drugačije razmišljaju ljudi u Babušnici, odakle su moji, a drugačije razmišljaju u Zemun, gde sad živim, mislim, gde sam u stvari provodim ceo svoj život, drugačije razmišljaju u Zrenjaninu, drugačije u Novom Sadu, postoje kulturne razlike. Negde čoveka sramota da kaže da krvari, pošto sad konkretna tema ova naša je screening za kolorektalni karcinom, a zemlje Evrope su to regulisile na drugi način. Recimo, u Britaniji je, kada je počeo program za screening za kolorektalni karcinom, pred njihov glavni drugi dnevnik išla najava spikera kao jedna mini drama iscenirana gde je neko je glumio pacijenta, neko je glumio doktora, onda je pacijent morao da kaže, ali znate, ja krvarim, ja sam primetio sluz, šta da radim doktora, on je rekao, pa vi možda imate nešto, vi morate i tako dalje, i tako dalje. To se sprovodilo i na radiju, na BBC 3, pred svoju glavnu večernju emisiju radio isti taj marketing i kroz medije, recimo u Parizu ste u centru grada imali ogromnu reklamu, pregledajte svoje debelo crevo, dugačko 15 metara, to košta, ali je bitna ta svest da bi se u stvari izbjegali nepotrebni pregled, isto tako. Sad je jako važno kroz edukaciju omogućiti lekarima koji nisu u toj prvoj liniji endoskopije, svi smo mi lekari na kraju pregledamo pacijente, ali onaj što radi svakodnevno, on ima drugu predstavu, da se pacijenti ne šalju nepotrebno. Za tim trošite opremu, sredstva, pregled je agresivan, rizičan i postoje komplikacije itd. Znači, cilj svega ovog je edukacija. A onda ćemo vidjeti kako ko funkcioniše i gde može da popravi, gde ne može. Mislim da ovde u Pirotu, što smo i danas videli, uslovi koji su i sve, su odlične da se sve uradi kako treba, zaista.